Hi สวัสดีครับสวัสดีครับ Hello Mr. Nana Welcome to Bai Pai Thai Cooking School This way please Obično kada putujem, This way moram da kradem znanje tako što gledam druge kako kuvaju. Danas imam sjajnu priliku da dobijem znanje i to u jednoj pravoj kulinarskoj školi. Škola je Bai Pai, a moj domaćin je Su Wan. Naime, tajlandska kuhinja je poznata svuda u svetu, vrlo je popularna. Tajlanđani su to na vreme shvatili i za turiste, a i ove neke druge koje svrate do Tajlanda, su skoro svuda organizovali razne kulinarske škole. Tako da sam i ja, kada sam bio u Bangkoku, posetio kulinarsku školu Bai Pai. Za početak kuvam pirinač, pošto je to osnova za svaki obrok na Tajlandu, 1 mera pirinča, 2 mere vode, kada provri, poklopim na tihoj vatri 15 minuta, to je to. Malo sam i posolio. A šta pravim pored pirinča? Pored pirinča pravim svinjski file u crvenom kari sosu. So, Miss Nai, Yes, what are you going to make for me now? yes. We're gonna make curry. Yes. Red curry. Red curry With what meat? What is this? pork Pork, in okay. bamboo shoot. Bambus, ok. Yes. Dakle, svinjetina u crvenom kariju sa bambusom. Kako su mi objasnili na Tajlandu, tajlandska kuhinja je nešto između kineske i indijske. Pošto je ovo kari, ovo je definitivno indijski deo te priče, a da bih napravio kari, moram da napravim prvo crvenu kari pastu. Ja imam svoj brzi recept za crvenu kari pastu i pravim je od ljutog ajvara i raznih začina. Ajvar je tu, 4 kašike, beli luk, 3 čena, sledeći je đumbir, to je ovako jedan komad od 30 grama, ali prvo moram da ga oljuštim. Bangkok je velegrad koji, kažu, ima 16 miliona stanovnika, tako da bilo kakva upotreba saobraćaja, odnosno bilo kakva vožnja kroz Bangkok, traje poprilično. To jutro kada sam krenuo od hotela do škole, krenuo sam dosta rano i trebalo mi je skoro 2 sata da stignem. Razdaljina je bila oko 30 km, za 2 sata prilično sporo. I moram da priznam da mi posle te vožnje raspoloženje i nije bilo na nekom nivou. Međutim, kada sam stigao u Bai Pai, kulinarsku školu, sve se promenilo. Našao sam se u malom deliću raja, u tom ogromnom gradu zvanom Bangkok. Pick the leaf, put on the plate. Inače, ovde u Bai Pai školi, koja je osnovana pre 12 godina, postoji čak i bašta sa svim ovim začinima koje se koriste, dakle imaju svoju baštu. Vlasnik škole, Su Wan, je sve osmislio kako se inače radi ovde na Tajlandu. Prirodni materijali i nema nikakve dileme da li se nalazim na Tajlandu ili ne. Tajland u malom, raj u malom. So, biber, a treba će mi i čili u prahu. Ljuta papričica. Soli pola kašičice, bibera isto toliko. Na Tajlandu je ova kari pasta inače mnogo ljuća nego što ja pravim, ali ja sam je prilagodio svojim afinitetima. Volim ljuto, ali ne mnogo. Čili papričice 1 kašičica i u blenderu lepo napravim ovu moju crvenu kari pastu. Ostaje mi još da dodam koru od 1 limete, rendanu koru i sok od pola limeta. Da sam na Tajlandu, u ovu crvenu kari pastu bi stavio i limunovu travu, ali je kod nas nema. Sa korom od limete sam završio, ostaje još samo da iscedim sok od pola ove limete ili lajma. Sledeći korak je iseći meso. Ovde imam parče od 200 grama svinjskog filea. Namerno sam uzeo ovaj koji je malo prošaran sa masnoćom, jer to daje slast svinjskom mesu. Sečem na komade, dovoljno sitne da mogu da stanu u jedan zalogaj, jer prosto to je način na koji se priprema ovo jelo, a s druge strane, tako se brže kuva meso, termički obrađuje, što je jako bitno. Tamo se ljudi generalno trude da kuvanje traje što kraće, jer ipak klima je takva da nije baš prijetno stajati pored šporeta ceo dan. A i ima mnogo ljudi, potrebno bi bilo mnogo ogreva,
mnogo gasa, mnogo struje da bi se sve to skuvalo, tako da je ovo način da se kuvanje malo ubrza. Grejem tiganj, malo ulja i ovde sada treba da dodam pavlaku za kuvanje i kokosovo mleko. Kokosovo mleko je zaista nemoguće izbeći kada se radi o tajlandskoj kuhinji. Ok, ne stavljaju ga baš u svako jelo, ali oni vole da kažu da kari postaje tajlandsko jelo tek kada se doda kokosovo mleko u njega. I to sam tamo naučio. Šta uopšte znači bai pai? Bai pai znači veslo. Ali to nije ovo veslo kojim se veslo u čamcu. Liči na njega, ali nije. To je džinovska varjača. Nekada se na Tajlandu kuvalo za cele porodice odjednom, čak i za nekoliko porodica odjednom, tako da se kuvalo u velikim posudama, trebale su im velike varjače, tako da su koristili tu alatku koja liči na veslo i dan danas to zovu veslo, ali naravno ne koriste više to. Bilo kako bilo, ova škola nosi to ime. Inače, šta mi se u ovoj školi posebno dopada je ovo ogledalo ovde, koje je osmišljeno tako da čak i ljudi koji sede malo dalje mogu tačno da vide šta se dešava u kuhinji, odnosno šta se dešava na šporetu. Niko ne mora da ustaje. Sada moram da dodam pola ovog kokosovog mleka, odnosno 1 deci i 1 deci pavlake za kuvanje. Da sam na Tajlandu, koristio bih pavlaku za kuvanje, ali od kokosa, i pošto je praktično nemoguće naći kod nas, koristit ću ovu našu mlečnu pavlaku za kuvanje. Rezultat će biti približno isti, malo će biti blaža aroma kokosa, ali bože moj. Pravi je moment da dodam ovu moju brzu crvenu kari pastu, 2 kašike. Ova kari pasta će se praktično istopiti u ovoj mešavini kokosovog mleka i pavlake. Tamo sam prvi put video kako se u stvari i na koje sve načine koristi kokos u ishrani. 1, 2, 3. Ono što mi ovde koristimo uglavnom, kokosovo brašno, je u stvari ono što ostane kada se iskoristi sve što valja od onog jednog kokosovog oraha. Dakle, izrenda se, prvo se ocedi, dobije se mleko, ostavi se, skine se masnoća, dobije se pavlaka, a ono suvo, to mi stavljamo u kolače. Moram da priznam da nigde na Tajlandu nisam primetio da se taj deo od kokosa uopšte i koristi. Valjda to za izvoz. Nekada se verovalo da ako devojka ne ume da pripremi kokosov orah, ne može da se uda. Ja nemam tih problema, a evo i učim kako se ovo radi. Sada je pravi moment da dodam još malo rendane kore od limete. Dakle, treba mi još 1 limeta i rendana kore. Sada se već osjećaju svi ovi začini iz crvene kari paste. Papričica, čili papričica koju koriste na Tajlandu za pripremu hrane, ima mnogo intenzivniju boju i kari bude crven. Ove moje paprike su malo blaže, tako da će ovaj moj kari više da vuče na narandžasto. Ali, bože moj, ovo nije Tajland. Sada je vreme da dodam i meso. Vreme je i za ostatak pavlake za kuvanje i kokosovog mleka. Dakle, sve zajedno iskoristio sam 2 decilitra pavlake za kuvanje i 2 decilitra kokosovog mleka. Noji je sada dodala još malo krema od kokosa i sada se stavlja svinjsko meso. Dok se meso krčka, odoh po povrće. Ova kombinacija šargarepe, brokolija, karfiola mi se čini savršena za ovaj kari. Istini za volju, na Tajlandu ga prave sa izdancima od bambusa, bambusove mladice, što je, moram priznati, malo egzotično za ove naše uslove, tako da dao sam sebi za pravo da promenim povrće. Doduše, ni bambus nije povrće. Za ovu količinu mesa dosta mi je pola ovog pakovanja, oko 250 grama. Dok se kari krčka, meni ostaje da dodam još jednu ovu našu crvenu ljutu papričicu, malo šećera i malo sosa od ostriga. Svaki od ovih začina daće specifičnu notu ovom jelu i ne treba bežati recimo od sosa od ostriga, sam po sebi nema baš neki ukus,
ali kada se stavi u jelo, vrlo, vrlo interesantnu notu daje. Ljuta papričica, sos od ostriga, 1 kašika i kašičica nerafinisanog šećera, daje tu finu karamel notu. Palm sugar. I sada još ovog palminog šećera. Jelo na kraju treba da ima pikantno sladak ukus. I ovaj moj kari sa svinjskim fileom i povrćem je praktično gotov. Kao što sam rekao, pirinač je osnova, a preko toga ide ovaj moj kari. May I try? A bit palm sugar. Okay, yeah. Potrebno je još samo malo šećera, Wait until palm sugar dissolve. samo još da se istopi šećer i to je to. Svinjetina u crvenom kari sosu sa bambusovim mladicama. Inače, put na Tajland je bio otkrovenje na više načina. Jedna od stvari koje sam tamo naučio je i šta bih radio kad porastem. Pa posle posete Bai Pai školi kuvanja, shvatio sam da želim da radim baš takav posao. Da imam školu kuvanja u tropskom raju i da kuvam za sebe, druge, da učim ljude da kuvaju i da uživam. A sada ću da uživam u ovom kariju. For chef, yes. Thank you, thank you. Good student. Thank you, thank you. Good chef. Yeah, we have some souvenir for you. Yes. O, Wow. hvala. Evo izgleda Voila. da sam diplomirao. Look like chef now. Thank you can you. cook now. Thank you, Yeah, thank you. You're welcome. Evo imam i diplomu. Svinjski file u kari sosu. Za 2 osobe. 200 grama svinjskog filea, 2 kašike crvene kari paste, 2 decilitra kokosovog mleka, 2 decilitra pavlake za kuvanje, 200 grama mešanog povrća, rendana kora od 1 limete, 2 ljute papričice bez semena, kašika sosa od ostriga, kašičica nerafinisanog šećera, biber, so. Prilog pirinač. Crvena kari pasta, 4 kašike ljutog ajvara, kašičica čili, ljute papričice u prahu, 3 čena belog luka, rendana kora od 1 limete, sok od pola limete, 30 grama svežeg đumbira, so i biber po pola kašičice. Spremite se za novo putovanje sa Lepim brkom, koje sledeće nedelje kreće iz vaše kuhinje. A sad brzo kući. Da vidimo mi nešto odavde. Daj nam neki recept onako domaćinski, iako može iz srca Srbije. Pravo iz Šumadije.